Baka Prase, najpoznatiji influencer na Balkanu, zapravo influencer bez moralnog kompasa. Nije da nije. Sin sveštenika i glumice. Glumila mi mamu, ja sam usvojen. YouTube karijeru započinje 2016. Primarno kao gejmer, zatim vloger, muzičar i naravno najkontroverzniji influencer naših prostora. Respekt, brate, pa imam dosta titula kad pogledaš, a? Zašto je opasno da ljudi poput Bogdana imaju toliki uticaj? Ujebote, zašto? Pa zato što on promoviše nasilje. Jevete, dečko, dobio prijavu od tebra za nasilje, a nije te ni udario ko čovjek. Pa šta promoviše nasilje, sam izbacio činjenica, jebote. Kako je ovo promocija nasilja, samo rekao činjenicu, brate, pa čovjek dobio prijavu, brate, nije ni zveknuo kako treba, nego je gurno, fazon, znaš, what the fuck. Pedofiliju. Pa ako njima pokrenu antipedofilsku organizaciju koja imaju 12 godina. Čekaj, dođeš ti u moje godine, pa Pa loš primjer sam našli za pedofiliju, bukvalno imate kad sam bio optužen da sam pedofil jer sam jebao maloletnice. Bacio sam foru i kao ja sam pedofil. Ne, daj bre ono kad sam bre kurac stavio u onu klinku od 17 godina, 16 koliko je već imala. Cyber zlostavljanje. Urno malo đubre koji izgleda kao jebeni krompir, a još na sve to si i ćela. Moramo ovde da se složimo. Objektivizaciju žena. To prihvatam potpuno, brate, pa šta da radim, brate, imaju sise, imaju dupe. Objektivizaciju žena. Iskrivljena kamera, snimanje face, 15 lajkova. Niksi, moraš pokazati malo dupe, nismo zainteresovani. Istina živa, nisam ništa slagao. Vulgarno ponašanje. Šta neće bre da hapsiš, da kriviš? Vulgarno ponašanje, ovo je bukvalno prozivanje MUP-a Srbije. MUP Srbije, pogledajte, znači, ja ovdje demonstriram hapšenje jedne prostitutke. Pa tebi treba bre zabraniti da dobiješ dete bre.